Predstava Cirkus Mario i Neta zamišljena je kao oda marioneti, za koju se može reći da je vrhunac lutkarske umetnosti po izraženim mogućnostima. Priča je o ljubavi i umetnicima, a u prvom planu su cirkuske tačke i akrobacije. Priča je tu prosto malo skrajnuta, više je to cirkuski prikaz, odnosno moć lutke, ali ona nije nevažna. To je jedna ljubavna priča između dve marionete, muške i ženske. Priča je smeštena među akrobate i cirkuske umetnike, što glumcima otvara širi prostor za scensku igru. Predstava je naišla na dobar prijem kod publike. Ja tumačim lik Marija uz pomoć marionete. To je jedan zahtevan, ali jako zabavan posao i naravno mi je bilo drago da sam od početka ovoj predstavi i da sam učestvovao na ovom divnom festivalu. Mislim, kako ja, tako i moje kolege, mi smo jako zadovoljni kako je publika danas reagovala i kako je primila ovu predstavu od samog početka do kraja, tako da je bilo zadovoljstvo učestvovati i na ovom festivalu. Festival Zlatna iskra završava se 17. maja, kada će žiri proglasiti najbolju predstavu. Do kraja festivala predstavit će se pozorište iz Češke, Slovenije i Novog Sada.